Zvanični jednodnevni štrajk biće organizovan na teritoriji cele Srbije, a skraćenje časova pratit će protestni skupovi i tribine širom gradova i opština, kaže Dušan Mladenović, predsednik Okružnog odbora Unije sindikata prosvetnih radnika. Skraćenje časova 1. septembarskog dana biće sprovedeno u svim školama gde je prisutan sindikat Unije, a prema podacima koje je izneo Mladenović, reprezentativnost postoji u gotovo 1000 škola u kojima je ovaj sindikat mahom i većinski. Prema dostupnom spisku koji se stalno ažurira, trenutno na teritoriji Vranja postoji višak od 99 prosvetnih radnika.